meni 54. rođendan, evo tu su moji gosti. Vi samo pričajte. Treba sve zabeležiti. Ja kuma, ja ti ti glup. Pogledaj na kredenac. A u čoro, malo čoro. Da tebe zvali čoro, da. I sad, ode oni Dušku Maričić u Pegazu, to, kao, to isto naš bio drug, a Duško je bio pravnik i u to vreme potpredsednik pravosuđa u Šapcu. Da. Javnog tužilaštva. Potpredsednik javnog tužilaštva, zamenik javnog tužilaštva. I sete mene Pegaz, koji kasnije bio predsednik